Vanja, pre svega čestitke na pobedi i kratko komentar utakmice. Hvala na čestitkama. Pa ništa, došli smo da odradimo to što smo se upravo dogovorili, bili nam pre utakmicu. Odradili smo što smo morali, zadaci mislim da su bili ispunjeni. Najbitnije je da se minuti odrade, da koji god je protivnik, da se ide na pobedu, da se ide na to, da se odradi to što je bilo dogovoreno i da se sledi taj neki put da se što bolje pripremi. Stadion nije bio pun, ali fenomenalna atmosfera, sjajno je akustičan. Pa ne, odlični su uslovi, stvarno mađarske reprezentacije, ovo što smo mi videli, nebitno što nije bio pun stadion, zaista je bila odlična atmosfera. Dobar teren, mislim da je i dobar bio protivnik, odlična je da provera pred svetskom. Selektor je pohvalio tvoju tehniku, igru nogama, to je ono što te krasi u Italiji, zbog čega ti je Jurić gotivi, ali te nesi taj dodati bek pozadnji. Pa jednostavno odradim to što je traženo od mene, kao i što svi to odrađuju i mislim da je dobro za samopouzdanje da se pušta golman, da se igra, ako je već neko sposoban za to da se koristi što je više moguće. Si poželeo onaj slobodnjak ti da izvedeš što je vratio? jesam, naravno, ali znam da to neće biti moguće nekad. Ostavit ću to, brate. Možda jednog dana, hvala. Evo, nisi mu dao slobodnjak? A? Nisi mu dao slobodnjak? Stani na god tamo i čuti, bravi. Neka, u Pazoviću da mu pokažem za sledeći put, čisto da kad bude bilo bitnije. Valja, rekao sam se da kažeš. A? Ajde, Bakiko, samo historina da.